Titelu ima pekara. Mi smo kao klinci blejali na trgu. Titel ima trg. Okej. Okay. To je logično. Igrali ovaj pantomime na trgu. Na trgu. Da. Da, to je radosti. Weird the weapon of choice. Radosti maloga mesta. Uglavnom kod Lekaja pekara negde oko 2, pola, 3. Još jedan recimo, goranac. Oni ovaj oni su stvarno goranci. Ovaj tako u tom nekom noćnom periodu oni ovaj peku hleb i onda mi dođemo kucnemo na prozor, on iseče onaj hleb i namaže ili pretopom ili mašću. Ma daj! Znači pola tri tako. Jo, 20, 20 nešto godina i onda jedeš vreo lebac sa pretopom, znači. Da. I onda zaspiš i sanjaš ono užase. Što bi zaspao? Kad si mlad, brate. Ne. Jeste, kad si mlad sve može, sve može. Mi smo igrali Doom, brate, i onda ko ima najmanje fragova u 3 ujutru ide po vrući kiv. Legitimno, legitimno. To je bilo Marijine kifle u Vršcu. Ako vam se dopada Budskast sadržaj, pogledajte neki od prethodnih klipova i pretplatite se na naš kanal.